Ekipa, evo kao što sam i obećao, danas ćemo pričati o Vasi Bakočeviću. Znači, kao što sam i obećao, moj najdraži borac i najdraži borac i stvarno mi je svaka borba, kad on ima svaku borbu, ja navijam samo za njega. Čovjek ima jak nokaut, može svako, ima preko koliko pobjeda i šta još kažem, i jedva čekam njegovu sljedeću borbu iz Crne Gore i eto, i pozivam ga ako hoće sa mnom ako hoće podcast sa mnom raditi, slobodno neka dođe i bit će mi jako drago. Ništa, evo, to je to. Nadam se da ste uživali u videu. Do nekog sljedećeg videa čujemo se. Lajkajte, šerajte, subscribeajte i pratite moje video, pratite moj kanal, subscribeajte, lajkajte, šerajte. I nevjerojatne stvari će vas čekati na mom YouTube kanalu. Možda budem i radio neke izazove i to. Pozdrav.